Iako zima donosi svoje izazove, Fruška Gora tada pruža posebnu lepotu i mir koji je teško doživjeti u drugim sezonama. A kako se pravilno pripremiti za pešačenje po snežnim i hladnim stazama? Koje opasnosti bi trebalo izbjegavati i šta bi se trebalo poneti kako bi se moglo uživati u tom jedinstvenom iskustvu, otkriće naši večerašnji gosti, stručnjaci za planinarenje. Podelit će savete, preporuke i lične doživljaje sa Fruške Gore u zimskim mesecima. Dobar večer želim Ljubinki Grubor i Saši Ergilaševu iz planinarenja Smučarskog društva Železničar. Dobroveče, dobrodošli u Raskrižice. Dobroveče, bolje vas našli. Koje su to prednosti pešačenja po Fruškoj gori kada je zima u odnosu na druge sezone i da li postoji nešto što vi planinari najviše volite baš u periodu zimskom da iskusite tokom pešačenja? Svake godišnje ima neke svoje prednosti i mane. Fruška gora je lepa tokom svih godišnjih doba. Recimo, možda mi imamo neke atraktivne akcije, noćne akcije po Fruškoj gori zimi. To je nešto što mi praktikujemo sa čarnim lampama i taj način se pripremamo za izazove koje nas mogu na višim planinama zateći. Ljubinka, kako se pripremiti za pešačenje tokom zime? Koju opremu bi trebalo da imamo? Obuću? Šta bi trebalo da ponesemo sa sobom? Možda bude neka snežna oluja, pa šta bi trebalo da nosimo, da budemo sigurni da smo podmireni? Da, nosimo obavezno cipele planinarske, bez patika. Jako puno planinara ide. Mislim, naših ovih učesnika koji u patikama, a kad je sneg, kiša, blato, bude klizavo, kamašne se nose, onda slojevito oblačenje, tako da jer pri svakom usponu se mi zagrevamo i onda treba se osloboditi, malo skidati, a i suvu opremu za preslačenje. Naravno, čaj, voda. Hrana? Da li ima to nešto što bi specijalno trebalo da se jede možda pre samog pešačenja ili za vreme, neke količine ili namirnice koje bi... Ja obično kažem neko kuštunjavo voće, lešnik. Ja recimo volim da nosim sendvič, ali to je svako od čoveka do čoveka. Recimo neko ne prijaju sendviči, meni prijaju. To je sve od čoveka do čoveka. Pa ne pretpostavljam da je teška hrana ipak usporava, tako? Da. Ne valja jesti puno. Recimo imamo jednu pauzu, recimo pola sata za doručak i to je to. U suštini treba piti dosta vode, oko litar i po vode minimum poneti na planinarenje. A da li su staze na Fruškoj gori adekvatno i dovoljno označene za šetnje po zimskim uslovima? Jesu. Što se tiče maratonskih staze, kada vidite staze sa crvenim srcem. To su planinarske staze, maratonske i one su bezbedne. U svakom slučaju ne treba nikad ići sam po stazama, barem troje ljudi da idu. Recimo, ako se ne daj Bože nešto desi, jedan da ostane sa vama, a treći da ode po pomoći. U svakom slučaju, Fruška gora se dosta se podcenjuje, zato što nije visoka planina, ali je dugačka i ima dosta i strmina i klizavi delova i treba biti baš oprezan. I to sam htela da vas pitam, koje su to neke najveće prepreke ili izazovi sa kojima se planinari mogu suočiti tokom zimskih meseci na Fruškoj gori? Pa samo kad je veliki sneg, onda treba, obično mi te koji su najjači i sa dobrim brojem cipela, da prte, da možemo... Idu prvi. Da, bilo je. Ja sam, kad sam počinjala, bilo je dosta snega na Frušku. Više ranijih godina je bilo puno snega. Da. I ne bude baš lako i tako. Štapovi obavezno, mislim, za planinari treba da koriste. Jer dobro je zato što se rastrećuju noge, a mislim i pomaže puno. A koliko su ljudi uopšte zainteresovani za ove zimske šetnje? Sad mi imamo baš dosta zainteresovanih. Imamo jako sad dobre vodiče licencirane i sad oni stalno nam dolaze novi članovi. Nadam se da će i mlađi dolaziti, jer mi smo Železničar je organizovao šetnje za đake, za učenike, studente. Ali u sada, u decembru, imate dosta organizovanih šetnje, je li tako? Da, svaki vikend ćemo imati šetnje. Bilo za nas, što idemo van Fruške gore da se pripremamo, bilo za početnike, za one koji hoće da dođu kod nas. Imamo sve organizovano. Bukvalno svaki vikend će biti neka akcija. A evo sada, ja, na primjer, nemam iskustva i možda nisam u kondiciji da bih mogla da ispratim taj tempo. Kako ljudi poput mene, a žele da započnu? Da li oni mogu odmah da idu s vama
ušetnje ili bi ipak trebalo da se nekako fizički pripreme pre samog tog podviga? Pre svake naše akcije mi u našem mesečnom planu napišemo težinu akcije, da je laka, srednje, teška i pored svake akcije piše broj vodiča koji vodi. Nazovete vodiča i objasnite da ste početnik, da li nemate kondiciju, on preporučuje možda tu lakšu stazu da krenete. Jasno. Pošto u planinarstvu ne valja ni precijeniti ni pocijeniti sebe. Može da im bukvalno negativna efekta. Tako bude suviše lako, pa kao ne sviđa mi se ili je teško, pa odustane. Konsultovati se naravno sa stručnjacima. Da. A evo sad Ljubica i Žarko, oni čak hoće da organizuju za te početnike akcije koje bi bile lakše, mislim da zbog priprema. Jasno. Jer ima, oni baš dosta organizuju i van Fruške gore akcije, malo visokogorske i sve. Ja sam čak, mene su uključili sa toliko godina na feratu, mislim, to nisam ni sanjala da ću uspeti. I kaže, čak, kaže, ne, nisam ni trebala da pešačim, nego sam trebala samo da na ferate da idem. A nisam ni, mislim, bila obaveštena ni o težini ništa. Odlično. Hvala vam. U stvari to izazov. Kako ne, pa ja samo kada gledam, kad prolazim ovaj gde se to održava, mi je već, ono, zavrti mi se u glavi, a ne, da i radim to svakom častu. Samo da napomenem, na plenarinje se nosi sintetiča garderoba ili vunena, nikako pamučna. Zato što pamuk zadržava vlagu i bit ćete mokri celu stasu. Ako se brzo sosuši, suviste. Aktivni veštaj. Aktivni veštaj, da. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme za naše razglednice i želim vam puno novih članova u ovim sada šetnjama koje ćete imati u decembru. Mi želimo isto. Hvala. Mi vas pozivamo, dođete da vidite kako je. Da, sad me zainteresovalo. Hvala vam.